ovako, hvala Bogu pre svega. Dobro ste nam došli. Ja sam inače beogradsko dete, rođen sam ovde. Ovo je moje dvorište, tu dvorište ispred Bajrakli džamije. Tu smo se igrali i zezali kao mali klinci i tako dalje. 85. godine doktor Medenica, koji je lečio Muhammed Alija, između ostalog njegove Parkinsonove bolesti, on je najzaslužniji što je njega doveo u sadašnju Jugoslaviju, u Beograd. I naravno Muhammed Ali, koji je dobar vernik islamske veroispovesti, također je izrazio želju da želi da dođe ovde. I tako je tu je nastalo i to ovako upoznavanje, nakon toga i prijateljstvo. Otac moj, mi smo živeli ovde u kući. Ovde je isto bilo naš dom. I onda smo imali jako lepe onako onaj događaje sa njim, gde smo se, jednostavno nisi mogu da veruješ da je neko za koga si se budio 72. treće da ga gledaš sa Frazerom ili sa Formanom, John Formanom, da evo ti ga u kući sada sa onom njegovom šaketinom i tako dalje. I glumi s tobom, pozira malo kao u klinču nekom sa mojim ocem i tako dalje. I on je jedno divno stvorenje. Ja ne pozivam u islam. Ja ne pozivam u hrišćanstvo. Ja ne pozivam u judaizam. Ja pozivam u bogoljublje. Nemoj zaboraviti samo svoga stvoritelja. I tu su ona 4S, što bi Srbin rekao, samo sloga Srbina spašava. Ja kažem, seti se stvoritelja svoga. To su moja 4S. I tu smo svi bliži. Nismo podeljeni na ove i na one. Srbi su mnogo jači kada su deo ljudske zajednice. I muslimani su mnogo jači kada su deo ljudske zajednice, kada nisu samo deo jedne male skupine ili tako dalje. A mi imamo toliko toga što nas spaja. Pa onda predložim Vesiću da napravimo fudbalsku utakmicu između crkava, verskih zajednica i ovih političara. Ne znam. Pa da, pa uplašili su se malo, pa ne smeju dalje. Znači, ja bi tu rekao, malo su se uplašili. Znaš, kako će se oni nazvati, možda nevernicima, ako igraju protiv vernika. Razumeš, šalim se malo tu, ali malo ih čikam da ne otežu sa tim, jer to je nešto što je pozitivno i što bi donelo jednu onako sreću ovom narodu negde. Vi vidite na tim stadionima nesretnim je sve i počelo. Igrali se ljudi, zaigrali se i neko se prepio i krene da urla na ovoga drugoga i šta ja znam i počne, ne možeš više igrati onaj, sećam se Bobanove kopačke i onog starta na policajca, sećam se svega toga, to su godine, mi smo negde ljudi koji su još u snazi, mladi, duhom još uvek, telom, to je sporadično, kamenja imamo u bubregu još, ali može i to kamenje da se korisno iskoristi za nešto, da bude prilog nekom dobrom putu budućoj generaciji negde, da kažemo, ajmo da napravimo jednu inicijativu na stadionu, nemam pojma, ja sam Partizanovac, ali može i na Marakani. Znači, napravimo tamo sa jednom parolom, svi smo zajedno. A to zajedno imaš ono jedno. Jedan je Bog. Znači, ono, to je naš zajednički činilac, zajednički onaj. I u tom smislu ja vidim i jednu dobru i reklamu za Srbiju. FIFA bi sigurno to finansirala. Znači, ovo gde vidite bradatog Hođu i Popa kako igraju fudbal, malo se... Kako ne? Pa, ako je to deo, mi ne treba da ostanemo zaostali. Mi ni u čemu nismo zaostali. Vera nije ništa drugo nego izazov nauci, doprinos budućnosti svakoj. Nije ona za jedno vreme nešto nešto staro, nešto što treba ignorisati. Inače bi to nestalo da je to bezvredno.
stavio sam pre neki dan neki post, tako kažu klinci, negde gde ja grbaviju reprezentaciju nisam video od ove naše. Kako su igrali protiv, znači stvarno su me razljutili da sam hteo da prestanem da gledam fudbal. Protiv Mađarske ili Turke? Protiv Mađarske, nemoj mi Turke dirati, dobro su, oni su, šalim se, nemam ja ništa Tursko. Ali Mađari su, znaš, ovaj Zoltan je sultan suštinski u prevodu, znaš. Ali sa Mađarima da mi onako igramo, ono je bilo bez krvi, bez sramota je onako, ono je grb države naše koji trebaš da vrednuješ. Sportski rečeno ispravljeno. Ja moram njima to da kažem. Znači, ja to moram njima da kažem, kao stariji brat. Neći, ne mogu im ja otac biti, oni su odrasli ljudi, ali kao stariji brat, onako se ne smije igrati za državu. Znači, ono je bilo sramno. Da, ja ne znam kako je to došlo. Meni je bio Ivan Ivančić, bacač kugle, bivši, on je bio reprezentativac Jugoslavije, bio mi je učitelj u osnovnoj školi u Petar Petrović Njegoš. I on je video kako igram fudbal i on me odveo u Partizan. On je bio trenirao u Partizanu tada i eto tu je negde ta počela ovako moja veza sa Partizanom. A i brat mi je Partizanovac, ne znam i otac je za Sarajevo, on je kao Sarajlija, kao Bosanac navio za Pitare, što bi rekli ovi tamo. Majka mi je iz Egipta, ona navija za Zamalek. Mislim da je Zamalek, nije Ahli. Jel, tamo se krve Zamalek i Ahli. E, zapravo, otac je bio Zamalkavija, majka Ahlavija. E, on je tamo. Čak ste igrali za Partizan? Jesam, ja sam trenirao i meni je trener bio Florijan Matekalo, prvi, znači poznati trener, i on znalo se ko kod njega može i da igra, onaj ko nećeš u zid 1000 puta, znači ništa nisi uradio, znači kod nas je znalo i kako se prima lopta i znalo se i kako se svim delovima tela lopta šutira, znači to je... Ja danas ne mogu da shvatim da igrač u reprezentaciji primi loptu ko od drvo da je udarila. Znači onako, to je meni neshvatljivo i tu je nedostatak sigurno. Taj početnički, fudbalske škole, te moraju da rade svoj posao, ne zbog novca. Znači već jednostavno da razdvajaju tu priču. Mi sada, mi smo ranije išli, svi smo imali besplatno to. Ti sad nemaš nigde, ono, oni su napravili biznis od toga. Decu od malena prave zvezdama, kakve zvezde, prijatelju. Ja uradio jednom Oxford protiv Galenike, smo igrali, odigram petom, prebacim i meni Mateko, sine, napolje. Kaže, nije ovo cirkus. Ja, znaš, ti počinješ da shvataš šta je fudbal, polako igra, to postaje neki... I kroz život ti je... Sve te to prati. Ja sam bio vezni igrač, a to trebalo i kefala malo, znači za igru. Onda sam posle toga išao u Sarajevo. U Sarajevo sam morao da odem zato što ovde u Beogradu nije bilo ove teološke srednje škole. A moj brat je otišao i on je voleo da ja budem sa njim tamo. Naravno, moj otac kao versko lice voleo to, ali nije on mene terao da ja idem. Kako ne? Tu sam skupljio lopte. I tu sam ona bio i ja, Meksi, Dinki, svi smo ona ekipa. Tu je bio i Stević ovaj sad, što je u Minhenu. Miki Stević. Da, Miroslav, ja. On je bio, njega su doveli. Mi samo vidimo neko dolazi, onako zavija baš. On je onako na Užički ili kako onaj kraj je baš bio onaj specifičan je bio. I mi gledam ko je ovaj sada baš dobro, nije loš igrač. E, tad, i to mi je zaista bilo najomiljenija onako utakmica. Otkud znaš ti? Spremao sam se malo. Da. Ne, baš smo tu uživali. Mi smo baš se, onako, bili smo ponosni. Znaš, onako, taj osjećaj pripadnosti je
nezamenjiv. Meni je žao moje dece koje ne mogu da imaju taj osjećaj. Znaš, ono, u klubu, tu si negdje gdje deca sad odrastaju, raste sa svojom generacijom, idu na te neke turnire, pa to zezanje u autobusu, pa... Znači, ono... Koga ne? Neću, pa ovo krađe po ciriškim ulicama. Ja odem sa ekipom Sarajeva, brate, ono, oni pokradu pola sportske radnje, čovječe, tamo. Pa da, bre, to je bilo... To je bilo jedno nevaspitanje žešće. Kaže, ovaj jedan strašan kobac, Ismet, kako se zove, kobac su ga zvali, odličan igrač u Sarajevu. A znao je s loptom sve, samo da je ne pojede, znači on je sve. I on dođe i pimpla onu loptu, pa uzme pone ključeve, ovi gledaju, ovi prodavci dođu i gledaju se, a ovi svi iza leđa pokrado se pola radnje, onda se na... A i osvojimo taj turnir u Cirihu. A, pobedili smo tad i Barcelonu i Manchester United i Inter je bio tu i Young Boys iz odande. Tad sam za Sarajevo igrao baš. To je jedan od najjačih turnira u Evropi. Ovako, do 21. godine. Mislim da je, mogu si da imaš dva igrača od 21. godine. A do 18. godine je to. Ali dobro su igrali jako košarku. Mi smo bili strašan tandem. Uf. Koji ste igrali? Mi smo igrali, ja ne znam smo igrali odbojku ili košarku u tom momentu. Znači, tako smo brzo ovako, razmišljali. I to bi volio da vidim. Da tu neku igru koja je brža kod naših košarkaša, negdje onako, ono, mi se oslanjamo na talente, na pojedince. A timski duh je bio uvijek taj koji je donosio nama trofeje. Znači, Kića i Slavnić, i Dalepagić, i Delibašić, i Ćosić su bili samo jedna zajednička priča. Znači, gdje su oni podredili svoje zvezde koje u timskom duhu. I to je ono što donosi. Isto je zvezda koja je osvojila Evropski kup. Ona je imala u sebi velike igrače. Ali su oni zajedno rasli sa timom. Znači, ovaj Joker je strašan, mislim, on igra, on je jedno iznenađenje, onako, ono, ti ga vidiš onako trombuljasko, teletabis je skoro, ali takvu čaroliju ima u sebi da, ne znam, samo je Amerima promenio ritam. Yes. I oni ne mogu da se snađu, znači, oni su navikli na nekoga ko će se gura s njima, ko će da ide, ali on ih odrađuje na neku drugu foru. Tako je. Isto mi je ovako, a Bogdan mi je onako... To zato što je Partizanac. Pa ne, naravno, ima divan skok šut, ima ruku tako mekano i od uvek mi je onako, podsjećao me i na sina, pa zato... Ne, Zvezda me je tražila, znaš, nisam pravilno. I sad mi odlazimo, idemo kako se zove, protiv Proletera, neka utakmica prijateljska, ona... U Zrenjani idemo tamo. I ja igram pod lažnim prezimenom Janković. A ja sam registrovan za Sarajevo. I vodi nas legenda Bora Kostić. On nas vodio. I sad kao, znači ja ulazim, ono prvo polovreme, ja ulazim na teren i viče neko s tribina, Mustafa! Ja Janković, evo. Znači, ja se okrenem kad ovo je poslastičar iz Zrenjanina, da, valjda je čuo otac moj da ja dolazio. I ovi svi iz uprave, ovo nekog, znaš, ovo gleda kakav Mustafa u Crvenoj zvezdi. Sad ste vi prozvali mog Stojkovića kao Mustafu izdajnik, jel to je ono iz noža, ono. I ja igram jedno poluvreme i izađem, znači drugo poluvreme nisam igrao. Ali eto, to je bilo i lepo mi je, nisam loše igrao. Meni je Cvele rekao, kaže, čekate dres posle kad ti dođeš posle ovde.
možemo da sednemo i lepo imaš, ti si beogradsko dete, ne treba da je. A ja, otac moj je bio, kaže, je, vi nemamo medresu u Beogradu, znaš, on sad fura svoju priču teološku, što ne može on ovdje u Beogradu, zato što nema medrese, nema škole, mora da završi srednju teološku tu. Ja moram kažem da to, ja nemam veze s tim, ali je to Antić sam rekao, ovaj ministar energetike. Kaže, daj bre, dođi malo kad vidi ovo kako... Nema od ovog, od ovih ništa, kao. Vidi Partizanu, ja kao, eto, kao, samo zove, ja ću da... Pa je tamo otišao i ovaj šejh, kako se zove ovaj šejh iz Emirata, Emir, on je otišao tamo, da. Pa su pravili šovu sa 4 minareta oko Marakane. Neke karikature su išle. Ali predsjednik je doveo tamo prvo. I onda ja kažem, predsjedniče, a gdje mogu da dovedeš tamo, bre? Kaže, vidi, sljedeći put ću s njim da dođem kod tebe, ali da ti donesem i zvezdin šal. Ja kažem, dovedi ga, brate, pa makar i sa zvezdinim šalom, nema problema. Mi smo pragmatični po tom pitanju. Nisam ja isključen, ja volim, ja navijam za Zvezdu kad god ne igra protiv Partizana. Eto, to je. Znači, ja imam taj lokal patriotizam beogradski ovdje negdje, gdje svi se nešto od Beograda ustežu, ja sam tu da branim Beograd od ljudi koji su iskoristili Beograd maksimalno ga, a onda poslije pričaju o Beogradu ovako i ovako. Beograd je moje rodno mesto, moj rodni grad. Nama se država raspala na tome. Ja zato kažem, ovo su sad inicijative koje bih ja voleo da podrži Srpska pravoslavna crkva i Jevrejska zajednica i Katolička crkva i sve ostale verske zajednice. Da izađemo na teren i da tim ljudima koji su, pa i te vođe navijača, ja mogu samo da iskažem poštovanje i vođama navijača, jer oni znaju da upravljaju masama. Ha? Ajde da pričamo sa vođama navijača. Ajmo da im ukažemo poštovanje koje oni trebaju da imaju, ali i oni da nauče nešto. Jel mislite da mogu? Pa vidi, ako mi ne krenemo u to, ja neću da kažem ja sam izgubio svoje vreme. Ja svoje vreme je meni od Boga dato to vreme. I moje je da se time bavim. Neka se svako bavi onim zašto je tu. Zašto se spremaš, ti trebaš da pomogneš roditeljima da odgoje tu decu. Svatate, ako mi, ja kad su nama palili ovdje džamiju, šta sam ja trebao da uradim? Ja sam otišao i pričao sa vođama navijača, i Partizana, i sa Kimijem, i Markom, i Zvezde, i sa... Ovim iz rada nisu htjeli da pričaju, ali eto, znači, ponuda je otvorena. Mi smo... Ja kažem, što su vam rekli? Šta ste vi njim rekli? Ne, mi smo samo otvorili jedni drugima oči. Počeli da pričamo. I ovdje rekli, kažem, mi ćemo braniti ako neko bude krenuo na to. U budući. Mi smo krenuli, znači, sa novom inicijativom, potpuno. Ja njih pozivam, dođite nam na godišnjicu. Znači, uvažavaš i počinješ da razgovaraš. Jedna kad je bilo ono paljenje tamo negdje, ja ne zovem policiju, jer da niste krenuli vamo. Kaže, ne brini, budi miran. Znači, mi imamo dobar odnos. Ali je suština da treba odgajati generacije, ne prepuštati ih, da ih zloupotrebljavaju određene političke za svoje partije, za svoje interese, prizemne i podzemne i kakve god. Znači, mi sa njima moramo živjeti i oni sa nama. Ali bolje je da im ukažem, e, prijatelju, lepše je kad se nasmeješ. 17 mišića koristiš, 36 da se namoštiš. Ako ti Bog olakša, što ti sebi otežava život. Hajmo lepo, brate. Ne moraš ti da hodaš uza zid, ne moram ja uza zid da hodam. Pa dolaze ovi, futbaleri i Partizana i Zvezde. Više Zvezde dolaze. Znači, neka malo. Znam ja zašto ja to govorim. On će meni Mustafa. Šalim se.
dolazi Ben, dolazi ovaj novi izvezdaš, ovaj isto crni sa nogu, jeste, i on dolazi. Dolazio je i ovaj iz Partizana, Bekr Sadik. On je dolazio. Dolaze košarkaši i neki, dolazi ovaj atletičar, znači bio je Asmir Kolašinac, dolazi redovno. I tako, dolaze neki treneri isto. Ima, ovako ovdje mi kao prijatelji mi dolaze svi. Znači i oni koji su verujući i oni koji u Boga manje veruju. I oni koji su drugih vera. Sport je divna stvar koja čovjeku ne da da ostari tako lako. I jednostavno iskoristimo to za širenje dobre vibracije među ljudima. Da Bog bude zadovoljan svima nama zajedno. Amin.